pominjete da su vas kontaktirali zastupnici ove studentske liste i da su vam ponudili da budete jedan od ljudi koji će biti na toj listi. Da, to je bio poziv jednog od spoljnih koordinatora, dakle ne radi se o osobi koja radi na univerzitetu, radi se o osobi iz dijaspore, iz Velike Britanije. Taj posao je već po onome što mi je on rekao odmakao oko sastavljanja izborne liste. Koliko sam ja shvatio, studenta tu neće biti. Uglavnom će to biti univerzitetski profesori i nekakvi eksperti poznati srpskoj javnosti. Ne znači da ti ljudi nisu bili članovi nekih stranaka, ali nisu bili valjda visoki državni funkcioneri. Ja sam, naravno, takvu stvar odbio, ne samo zato što bi bio fikus među većinski drugosrbijanskoj ili evrounijatskoj ili prozapadnoj izbornoj listi. Uzgred budi rečeno, jedan od onih koji bi trebao da da podršku i izbornoj studentskoj listi, koji je čovek za kontakt, je Božo Prelević.